Čast mi je i zadovoljstvo, kao što već vidite, ugostiti lepu mladu damu koja se zove Kristina Kecman. I Kristina, za početak, dobroveče, dobrodošla. Ili dobrodošli. Dobrodošla, mi smo na tri. E, ok, tako je. Reč je naravno o tome da ćeš ti večeras u 19 časa u galeriji Simonida imati svoju samostalnu izložbu. Upravo tako. O čemu se sada radi? Ajde ti nama ovako pojasni. To je prodajna izložba. Da, izložba je prodajnog karaktera. Ja se bavim izradom unikata od tekstila, u šta spadaju tašne, zatim patchwork program. Generalno, najbitniji detalj u tome što ja radim je to da je sve unikatno i to je ono što mahom ženskom delu populacije najviše prija. Kažete unikatno, šta ako se desi da vas neko zamoli, ja hoću baš takvu torbu, da li može? Ja izlazim uvek u susret, promenim neki detalj. A da li može tu da bude ipak identično ili uvek može da se ipak bar malo nešto izmeni? Upravo tako. Znači, ipak postoje nešto da svaka određena tašna, eto konkretno, ima svoj neki pečat. Apsolutno, zaista ne postoje dve iste tašne, mislim. Može neko da kaže, meni se često to i događa i ja volim kada mi dama, devojka, devojčica, svih dobi žene naručuju ove stvari od mene, kaže ja bih voljela tašnu kao tamni vilajet. Ja kažem dobro, ti ćeš da dobiješ tvoj tamni vilajet. Tako posebno volim da dajem mojim ovim stvarima neka vickasta imena ili u zavisnosti od trenutnog raspoloženja, a da opet imaju veze sa tim što ta tašna govori o sebi, jel da je u vizualnom smislu. Naravno, evo, pomenuli ste dame, a šta je za nas muškarce, šta imate? Pa za vas muškarce postoje moje stvari, da njima obradujete vaše dame. Da potrošimo novce, tako? Pa dobro, dobro, Bože moj, i to je nešto. Kako da ne, kako da ne. I to je nešto obradovati. Lepšu polovinu je mnogo bolje, možda čak ne kupiti sebi neki komad dobre garderobe ili nešto treće. Posle muškom svetu samo ugodno. Kada obraduju svoju damu mojim nekim unikatom. Eto. Recite nam nešto o vašim delima. Koliko je potrebno da nastane jedna torba ili nešto što vi se već radite? Da li to zavisi od vašeg raspoloženja, od vaših interesovanja trenutno? Da li vas neke emocije vežu za nešto? Kada čujete loše vesti na televiziji, kako to utiče na rad? Da li onda uzimate, ne znam, neku tamniju nijansu? Kako to teče proces proizvodnje jednog umetničkog dela? Pa, baš kao što ste i rekli, umetnost je proces. I kod mene je to baš tako. Zavisi od raspoloženja. Evo, sad sam skoro počela da radim na moju veliku radost. To je nešto što sam potiskivala, ali počela sam da radim i slike u kombinovanoj tehnici. I onda sam u jednom trenutku primetila upravo to što ste rekli, da slika počinje malo da izlazi tamno, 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 jer sam tih dana nešto bila malo sentimentalnija i tužnjikava. Ali sam ja poznata, mislim, u tom nekom likovnom izrazu po tome da se ne bojim da koristim boje i jedan vedar kolorit, jer puštam prosto, dajem sebi tu slobodu da izađe ta devojčica iz mene. Kako god, bez obzira što sam ja lično, recimo, više grafički tip i volim svedeno i da se oblačim i to, ali zašto da ne, ja volim da radim i drečevo, roze, tašne, mislim, koje neko prepozna, eto tako. Da, možemo da kažemo da je, dakle, u galeriji Simonida izložba će biti otvorena večeras od 19 časova. Koliko traje izložba? Izložba koja je verovatno jedna od značajnijih stvari u mom dosadašnjem životu, nije ih bilo mnogo, će trajati 10 dana. To je moja prva samostalna izložba i ona je prodajnog karaktera. Tako da, eto, ja se tome jako radujem i pozivam sve zainteresovane da dođu, pogledaju. Eto, narednih 10 dana, pa i da nešto eventualno pazare ukoliko im se svidi. Tako je. Rekli ste malo čas da je jedan od značajnijih dana u vašem životu, baš današnji dan. Ne želim da budem lažno skromna, ali to je zaista tako. To je zaista tako, jer kako sad to u par reči da vam objasnim. Kada nešto radite i stvarate, vrlo je važno kada to naiđe na jedan odziv kod publike. Bilo da je u pitanju moda za poneti, meni vrlo draga manifestacija na kojoj sam nekoliko puta učestvovala sa ostalim divnim i mnogobrojnim izlagačima, ili je to varijanta galerijskog tipa.
kada imate samostalnu izložbu, to je onda verovatno nešto najsjajnije što može da se dogodi umetniku, za što sebe skromno smatram i to govorim sa velikom ljubavlju i zbog toga što ja radim to što radim i zbog toga što mislim da je to vrlo ozbiljno, odnosno što se tome potpuno predajem i poštujem svačiji rad, posebno kada ima toliko veze s manualnim kao što je ovo što ja činim. A može li se od umetnosti živeti? Zanimljivo pitanje. Mislim da Srbija još uvek nije pravo tržište za sve nas koji se bavimo izradom unikata, bilo da je reč o tekstilnom dizajnu, bilo da je reč o slikarima. Već sam negde imala prilike da kažem, pa sad to opet pominjem, prigrlivši na taj način sve nas koji radimo slične stvari. Ne može čovek u isto vreme da da nešto što je lepo i dobro i da bude dobar trgovac. A koliko ste spremni da napravite kompromise u smislu da vam se javi, ne znam, neka folk zvezda, na primjer, da nešto sašijete za nju, da je napravite torbu? Pa, meni je veliko zadovoljstvo. Ja, kao što rekoh, sarađujem sa raznim svetom, od domaćica do ljudi koji su, mislim, akademski građani. I moje zadovoljstvo je ogromno, isto kao što me beskrajno nasmeju osobe koje dođu, recimo, u moju radionicu, odnosno showroom, ujedno ista stvar, i počnu, na primjer, to mi je valjda nešto najupečatljivije što sam doživjela. Imala sam tad, sam baš u tom nekom raspoloženju bila, pa sam tako pravila tašnu, neke čitavu seriju sam ja u sebi zvala kao Tom Sawyer, sve tako malo bilo naturalistički, malo pocepano, odrepano, i žena je počela da vuče te konce iz tašne, viče, ali ovdje vam viri konac. Ja sam rekla, ali to treba da viri, tako, nemojte vući. Dakle, i morate imati razumevanje, znate, nema dve iste osobe na svetu, tako da neko isključivo nosi kožnu galanteriju, neko nosi ovo što ja pravim, nekome se to dopada, nekom ne, i upravo u tome i jeste lepota. Znate, kad ja vidim nečije oko i prepoznam da se to nekom dopalo što ja radim... Možete li prepoznati zaista kada se nekome iskreno sviđa i kaže, meni se baš sviđa ova tašna koju ste vi napravili, i prepoznate li kada je to čisto ono iz kurtoazije, ono kao, pa super, lepo je? Da, naravno. Prepoznate? Naravno. Osim što sam po zanimanju diplomirana glumica, pa sam to malo i učila. Kako da ne, to se prepozna. Ljudi uglavnom imaju visoko mišljenje o sebi, ali te stvari se prepoznaju. Ne može neko da vas prevari kada vi toliko truda uložite u nešto. To se vidi. Naravno. I evo, recite nam nešto o sebi. Kako ovako publika Lazarevca da vas upamti? Dakle, Fakultet dramskih umetnosti? Zapravo Akademija umetnosti, jeste. U klasi profesora Ivana Bekjareva sam imala čast da završim glumu. Dakle, ja sam majstor glume. Tako mi piše u radnoj knjižici. Glumom sam prestala da se bavim pre izvesnog broja godina. Posvetila sam se neko vreme ljubavi prema mom ocu, koji je već bio u ozbiljnim godinama. I tako, našla sam mu se u zadnjim godinama njegovog života ovde. A ne možete biti, kako bih rekla, u celosti na dva mesta. Jedno i drugo je vrlo ozbiljno. Gluma je moja velika ljubav, ali ja sam morala da se odlučim za nešto što mi je bilo važnije, to je moj otac. Tako da, i ovo se dogodilo spontano, ovo što ja sad radim, takođe sa ogromnom ljubavlju. Ne kažem da mi ponekad ne nedostaje pozorište, ali... Planirate li povratak na daske koje život znače? Pa, te daske zaista znače život i to ljudi iz posla znaju. I ta, da kažem, izreka, nije bez veze. I moram da priznam da mi nije jednostavno kad sam sa ove strane. Ne idem često u pozorište, ali tako uvek malo lepo zadrhtim, jer sam ja uvek sa one tamo strane. Dakle, razmišljam i o tome, zašto ne. Ali ne u onom smislu kada mi neko kaže da li je u pitanju bakalnica, pa kasirka. Ja sam sa svima ista, mislim, nezavisno od zanimanja. Kaže, a što se malo ne baviš glumom? Mislim, nema malo. Pa dobro. Evo, za sam kraj, Kristina, recite, koji su to sljedeći planovi vaši?
pored ove izložbe koja je to kao prva zvanična samostalna izložba vaših dela? Iskrena da budem, pokušavam zadnjih meseci, možda i zadnje dve godine recimo, da razmišljam ne baš dan za danom, to je već previše filozofski nivo za mene, ja da sam trebala, ja bi bila na Tibetu, a ne u Srbiji, ali mislim i dalje da se bavim ovim što me jako usrećuje, sve ulažem u to i moje znanje, interesovanja, uspevam uvek da obradujem meni drag svet sa ponekim poklonom, konačno i publiku, jel da, eto, sve pozivam srdečno da dođu, a nadam se uskoro da će slično karaktere izložba biti, zašto ne, i u Beogradu, u Pančevu i sve u svoje vreme. Nadam se da ćemo imati prilike se vidimo, bit ćete obavešteni. Naravno. A da vas pozovu u Farmu, da li biste prihvatili? Znate kako, Duško, ima jedan problem. Nije problem, to je po meni već i vrlina. Ja spadam u čiste osobe, a čula sam da tamo malo kubure tabura, prelivanja, pretakanja, tako da ja mislim da ne bi što se tog dela tamo tiče snašla. I malo sam bojažljiva po pitanju onih životinjica i to, a pošto mi nikad nije novac bio primaran u životu, ne vidim razlog zašto bi se ja mučila dušku i mislim ne bi mogla lepo da uđem u moju kadu i da se okupam kao čovjek. Naravno, ovo je bilo pitanje, kao što kaže Lane Gutović, ne znam zašto sam to rekao, ali eto, može da, ne može da škodi. Sigurno zašto da ne, nikako. Naravno. Kristina, hvala vam što ste bili tu sa nama. Dakle, da podsjetimo gledaoce, večeras od 19 sati, umetnička radionica Dugmence i Kristina Kecman u galeriji Simonida. Otvaranje je prodajne izložbe u pitanju, tako da dođite.